Igor Biščanec z mano, trener Olimpije. Igor, potekajo priprave na povratni obračun z Vaso. Kako jih premagati, kako se uvrstiti u drugi krog? Pa, morat ćemo igrati bolje nego što smo igrali prvu utakmicu u svakom slučaju. Mislim da i vjerujem da ćemo biti bolji, mislim i vjerujem da smo kvalitetnija momčad. U prvoj utakmici smo se otprilike osjetili odnos snaga i otprilike sad znamo što možemo očekivati. Mi za sebe imamo 4-5 dana dodatnih treninga, što će sad sigurno koristiti za što bolju pripremu za tu utakmicu i ništa. Moramo jednostavno pobijediti, za prolaz moramo pobijediti s 2 gola razlike, tako da spremamo za to i vjerujem da će moja momčad biti spremna i da će biti dovoljno dobro da to i ostvarimo. Kakšna je situacija v moštvu, kako je s poškodovanimi igralci, morda lahko pričakujemo kakšno spremembo v prvi enajsterici v primerjavi s prvo tekmo? Pa, manje više situacija slična kakva je bila i prije prve utakmice. Neki igrači se vratili, počeli trenirati, ali nisu dovoljno naravno, dugo s nama u normalnom treningu da bi konkurirali. Od igrača koji nisu konkurirali za prvu utakmicu, a konkurirat će ovu, moram reći da će Kapun sasvim sigurno biti u momčadi, najvjerojatnije neće početi utakmicu, ali će konkurirati. Od nekih drugih izmjena možda će ih biti koja, ali ne bi sad o tome. Tudi za vas bo to prva tekma pred domaćimi gledalci u Stožicah? Da, moj debi ovdje pred domaćom publikom na domaćem stadionu. Naravno da sam veselim se tome i da sam pomalo uzbuđen i mislim da i cijela momčad se raduje da možemo krenuti u novu sezonu i vjerujemo da smo spremni da u tu sezonu krenemo sa jednom lijepom pobjedom. Goran Brkić je z mano. Goran, povratna tekma prvega kroga kvalifikacij za Evropsko ligo. Kaj je treba narediti, da se bomo u Ljubljani veselili uvrstitve u drugi krog? Pa ništa, sigurno da smo vidjeli kakav je Vasa protivnik, specifičan protivnik, tako da imamo spremnu taktiku. Spremni smo i psihički i fizički, ostavili smo poraz iza nas, tako da stvarno verujemo u prolazak dalje. Na prvi tekmi nekajkrat blizu golu, tudi sam 2 prečki si zadev. Bo tokrat, oziroma upamo, da bo tokrat drugače? Pa dobro, da, to se ne piše, pišu se golovi, tako da ja se iskreno nadam i verujem da je u četvrtak taj dan gdje ćemo zatresti mrežu Vase, ako ne i više odjednom što je potrebno za prolazak. Da li će to biti jedan ili neko drugi, stvarno je nebitno. Najbitnije je da mi prođemo dalje. Uradno si že debitiral za Olimpijo, zdaj pa boš prvič zaigral za Zmaje še pred domačimi navijači u Stožicah. To bo prav tako posebna izkušnja. Pa sigurno da je prva utakmica ostavila utisak na mene, bio bi mnogo lepši da smo imali povoljan rezultat, tako da verujem da će ova povratna biti prava prilika da se i ja pokažem domaćim navijačima i stvarno se nadam da će doći u što većem broju jer je podrška potrebna i potrebna je vera u ovo što mi radimo. Tako da naše je da damo maksimum i da poručimo da je to ono što ćemo sigurno pružiti. Nik, še ena poškodba za tabo, vračaš se v moštvo, najverjetno od prve minute, ampak vseeno boš zraven. Kako se počutiš končno spet nazaj? Ja, občutki so dobri vedno, ko se vrneš na teren. Jaz sem zdaj že nekaj časa v treningu, počutim se dobro, občutki prihajajo in so vedno boljši. Tako da jaz upam, da bom tudi čim prej bil na terenu in kazal dobre igre. Koliko pripravljen si dejansko za kakšnih 20-25 minut, morda ob koncu tekme? Ja, to bo trener določil, ko sem pripravljen. Jaz delam na treningu 100%, so pa drugi, ki bodo odločili, koliko časa mi bodo dali na terenu. Glede na to, da nisi igral na prvi tekmi, si morda malce več videl, kakšno je vzdušje v moštvu zdaj na zadnjih treningih, kakšno je pred pomembno tekmo, pomembno povratno tekmo, ko je potrebno zmagati za 2 gola. Ja, res je, na Finskem nisem bil, ampak videl sem, da so fantje iz Finske prišli še bolj motivirani, na treningi dajo vse od sebe in so pripravljeni za jutrišnji dvoboj, v katerega gremo seveda na zmago.